moj ti je savjet da uđemo momentalno unutra, inače će deca da nam stave šargarepu na mesto nosa. Unutra već poznata priča u stilu zanela me svetla velikoga granda. E, zavese, to je, zidovi su podmazani, sve šljaka u najboljem redu. A oni od kojih se očekuje da budu najpodmazani, to jest njihovi dlanovi, su već tu. Ni vetar, ni kiša, ni magla im ne mogu ništa. A da, to je ta verna grand publika. E, dok se oni sređuju, da vidimo šta rade ostali. Svi ovamo, ajmo, ajde. E, Čavki izgleda našao lepše društvo. A voli ove sa naočarama. Ne golema da jede. E, dok mu jedna ne dođi glave. Ajde bre, Čavke, zovete društvo. Man se teže skadije, imaćeš toga posle nastupa za izvoz. Tako je, brate. A sad nam recite, jel cenite da će Čavke imati uspeha kod devojaka? Imamo dojave, imamo dojave. Da. Aha, sigurica znači. Iz kerca u kerc. A ti što se kriješ? E, reci ti nešto u odbranu njihove švanarske časti. Pa dobro, ja sam najmlađi ovde, tako da... Pošto nas matolije. Čika Rašu. Deda Rašu. Par mangu pa viđu ja da što je lepo kad si zvezda granda. E, znači spremni ste za sve grandovske i van grandovske aktivnosti, a? Pa to, veliko spremanje, soba, kićeni, veliki, ljelke, mali, veliki, ovo, mali seri, sve smo radili. Da. Dobro, lepo je to čuti. A, u drugom spokolu bit će nekih novih pravila, duela, a kako vam se to sviđa, odnosno ne sviđa? Ne, za mene iskreno. Savić na Savića udario. Ne, mene generalno nerviraju i dueli, i trojke, i četvorke, zato što ne možeš da pevaš. Uvek si pod tenzijom kako će taj neko protiv tebe da peva, a ovako kad izađeš sam da pevaš, mnogo ti je lakše. Da. Svakako. A da kako, ali pravila su pravila, šta ćete? Ali ovo nije neka banana država, nego grand bre. Ovde se zakoni poštuju. Videli smo sve, znamo sve, tako da vidjet ćemo. Pusti mene ja da tekim. Ja sam načitan. Šta si čitao, Čavke? E, sabrana dela Tolstojevskog i Suzane Marčine. Belogrivu sam pročitao. I danas nastavu u novinama. I Blit, čitam Blit. O, svaka čast, Čavkoni, ali red je da ipak malo odmoriš, da si ostali malo istakinju sa stu načitanos. Šta oni kažu, kažem ja, to isto, nema greške. Pa nema šta tu drugo da se kaže. E, neka si rekao. Eto nas u drugom kolu. Žiri ste dobro upoznali i kako su vam sad razmišljali o njima? A, ističe li se neko u stilu, ali volimo da treniramo strogoću? Kolektiv, svi. Nikad ne znaš kako su, na koju su nogu ustali, kako su raspoloženi. Dobro, aj manite se sad te diplomatije, molim te. Recite nešto konkretno, bre. Nervira me ona Kerleuša, ali tu ipak ne bih ništa diro. Uotek onaj bosanac, na mam bi mu mrkove obrio. Ajde, nemojte sve mi da pričamo. To ćemo da isječemo. To ćemo da isječemo. Molim vas. Plaše se, ko Pajtić izbore. Viš da sam na televiziji. Jesi, gospodin Čavke, a sada častiš. Dobije si veću minutažu od premijera na Pinku. Nemoj, molim. Šta ćemo imati prilike da vidimo od vas, gospođice copy-paste Karleušo? Bićete moj performans. Da, spremila sam. Rekla sam da sam se potrudila, znači neću što budem dežurna takmičarka. Ove godine moram biti zvezda. A uvidi ovo dušu sina. Opila. E, mani se toga, imaš slabo srce, diži tu kameru i reći joj da gledam u nju, dosta se igrala sa našim kardiovaskularnim organom. Rekli su mi da gledam u kameru, ja moram da slušam. Tako je. Ono, flertuj s kamerom. Joj, srce. Nema fletovanja, rekli smo ti samo da gledaš u kameru. Izgubit ću kolegu, već je na 200 sa 150. Vidimo da si vrceva zavodnica, ovo ono, sigurnost zrači s tebe. Hoće li tako biti na sceni? Pa što da vam kažem, nisam baš 100% sigurna u sebe, ali malo mi fali samopouzdanja po pitanju pevanja. Po pitanju scenskog nastupa, tu mislim da sam... Da vidimo još malo tog materijala za scenski nastup. Dobro, evo. Nemojte umasati. E, a jesi li bar odmarala pred ovaj nastup da se malo dopuniš? Odmarala, naravno, pred snimanje se uvek odmara. Naravno, vežba se,
leži se, spava se, piju se čajevi, nema pušenja, nema alkohola, nema ništa. Nego sama se pripremaš ili... Pa pomagao mi je dečko, mogu vam reći. Pa tvorac tih masnica mora malo i da vadi stvari. Koju stvar? Mogu da vam uzmem mikrofon? Šta ti, ostavi mikrofona, ostavi. Ej. Ne možeš, bre. Ne, ni... ništa. Evo, ako bi se tresla ruka. Da. Nema šta. Talentovana takmičarka i nadam se pošten lopo opraći mikrofon. Idem da se pripremim psihički i fizički, ljubim vas. Vidimo se, nadam se, u trećem krugu. E, hvala mnogo i puno sreće. Nagledali smo se prirodnih lepota Granda, vratimo se Muškadi. E, jesi li video koleginicu kako zagleda? Pa vidim da gleda, opasni ste vi iz lutiće kamere. To moram da kažem. Pa... Ne znam na čemu temeljiš svoje mišljenje, ali mi mislimo da je ona mnogo, mnogo opasnija. Vidim kako nas snimate ovde. Gledate da li smo spremni ili ne. Pa dobro, moramo leba da zaradimo, čovječ. Radimo 24 sata idi, dnevno. Ne. Uskoro upadamo onu Vučić normu od 25. E, samo nam ne reci da nisi zadovoljan sa nama. Zadovoljan sam. Zadovoljan sam s vašim radom. E, dobro, onda nećemo da te cenzurišemo. Ali hoćemo da te napustimo. Jedna za željno čeka naša stara poznanica. E, čila, vedra, vesela, još nešto? Mislim, zna se da sam najbolja zbog toga kažem. Dobro, skromnost odavno nije vrlina, slobodno ti sebe hvala. Dobre, mikrofon sve trpi. Na što se oslanjaš u drugom kolu? Malo kika, malo šminka, znate kako kažu. E, jesi li odagnala tremu i spremala se po tom sistemu ili... Spremila sam sobu, spremila sam baklavu, evo donela sam, moram da kažem. To nam kaži, bre! A u stvari, manje zbori, paket otvori. Hajte, ćemo zajedno. Nećemo, ne idemo slatko na radno mesto. Da bre, ne idemo, govorim svoje ime. Čekaj bre. Ej, joj, čekaj, tako se lepše kaže kada mi je kolega alav. Idemo dalje. Vidiš, sem baklava ima i drugih slatkiša. Šta je sad? Ajde, reci nešto na makedonski, ono, Sega Mega Drive i tako to. Ne možemo da se skoncentriram. Dobro, ajde, sad čekaj ćemo malo da se skoncentriraš. E, šta je uradila zvezda sinoć? Ništa. Ej, bet, koncentrirala si se već jedno bre, a? Može posle penje to. Pa sve može, samo da nam ne iscuri baterija na to tvoje ćutanje pred pejanje. Marija, često čujemo od takmičara, jao, sve je lepo, ali što me Marija razvalila sa komentarom? Pa dobro, ja znam da budem onako možda ponekad i malo gruba, ali to je često i možda i za njihovo dobro. Ako ćemo s mojim standardima, onda sam ih ja zaista spustila ispod svake granice. Tako da, ali evo, zato je sad tu drugi krug, pa ćemo sada da to, onako šta ne valja, da se otera i to je to. Pa bože moj, ko zna zna, ko ne zna, to je to. Pozdrav svima, moramo da radimo. Ćao. Ćao, Maki. E, baš da da osokoli takmičare. Ko preživi, neka priča. Da čujemo kakva su njihova očekivanja. Očekujem ja mnogo, ali s obzirom na to da mi grlo nije baš u redu, vidjet ćemo kako će da bude. Kasno, jer već podmazani dlanovi publike najavljuju početak još jedne napete borbe. Borbe za prolaz u treće kolo Zvezda Granda. Posle ovakvog aplauza ili padaš na teme od treme ili letiš ka soku u zvezdane visine. A, čujte i počujte kako je na koga uticao. Ko preživi, pričat će. E, Šešelj je sad sigurno prebacio kanal. Sve su ovo grandi junačine i heroine. E, ne zove ih tako, odmah će da nas sam se. E, hteo sam reći Odiseja na grand način. Da, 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 da. Junački se drži i žiri produkcije. E, bar dok ne krene ocenjivanje. Prvi deo zvezdograndovske Odiseje je gotov. A da vidimo da li su takmičari gotovi. E, da li u njima još ima snage za baraš ili šta je već ko zaslužio. Ovaj momak je bio bolji, tako da zaslužuje prolaz, tako da... Tu smo mi negdje bili, nijanse su... Malo me trema. E, da si čuo malo pre Mariju, sve bi ti bilo jasno. Onako, šta ne valja da se otera i to je to. E sad, ali baš mi je čudno da ni ja ni drug iz Makedonije, da nismo dobili ni jedan taster. To baš mi je čudno, ajde, bar mislim, da sam izrecitovao nešto, verovatno bi dobio jedan taster, ali...
ne znam stvarno šta se desi. Jel ti sad jasnije, bre? Okej, vidimo se sledeće godine. Nema više šale, već od trećeg kola se može reći da su finala pre finala. I zato mikrofone u ruke i vežbajte. Ja sam mislila da nemam tremu i kao počela nešto kao da igram, da plešem. Ja sam se u to i uopšte nisam znala šta pevam. I to je meni sve kao delovalo, okej, u stvari to je posle kad bolje razmislim bilo. Jesam vam rekla danas da je ovo moja godina. Znači ovo je moja godina, ja sam čvrsto odlučila, ja ne, ko bi bude stao na put. Znači, tri tačke. Najebat će se! Ma nema problema, ko će sad o tome da razmišlja? Ne zgone te tri tačke od ovakve mačke. E, da ne bismo izazivali lošu sudbinu, idemo do Miroljubivih mladića. Ajmo, Miroljube, Šabanove pesme garant za uspeh, a? Da, pevam uvek Šabana, tako i direktor rekao, Marko, pevaj samo Šaban, eto ja. Uvek poslušao direktora, čak i smršao. Eto, to je to od mene. Onda te nećemo zvati više Miroljub, jer su Miroljubi uglavnom podebeli. A eto, potrudio sam se, dobio sam jedan glas, pa čekam sad Baraš, da vidim šta će biti. Srećno, momci! Ađe, osmijaj, djevojke! Ađe, ba zapelo! Nervozna zbog Jelenina komentara, u suštini zbog svega. Nervoza je prisutna toliko da... Zbog Marijinog komentara i Jeleninog. Dobro bre, ulazimo u Evropu 30 godina pa smo i dalje nasmejani. A dobro, nije mi baš prijatno kad čujem tako nešto. Ali opet sa druge strane, nisam mogla da dam ništa bolje od sebe trenutno. Nikad bolje u životu nisam bolje peo nego večeras, pravo tu pesmu. Pa krajnje je vreme. Krajnje vreme, ali da, i ja kažem. Nadamo se da će ostali shvatiti u čemu je što se. Čestitam, Marku. Odličan pravo. A joj, mene je trema satrala. Bila u obe pjesme. Ništa jarane ko čavketa na tretmane odvikavanja od treme i no problemu. Mada problemi su već pred njim jer počinje surovi napeti baraž. A publika daje sve od sebe da im ulije što veću dozu samopouzdanja, pa da čujemo koga je to izlečila, a ko će čekati sledeću sezonu. Za početak jedna migrantska pesma. A oni nam dolaze iz ovoga pravca. Onda jedna pokajnička. A onda jedna JJ style. Ne veću nikom više tako budo. Majstor za frizure je pokušao da pokaže da je majstor i za pevanje. A neki su i dalje misli da su baš oni Šabanovi naslednici. Sve o svemu žiriju neće biti lako koliko nam se god činilo da je tako. Svi su zaslužili još jedan gromoglasan aplauz. E, svaka čast publici, a sada da vidimo kako je žiriju. Marija je baš rešila da bude neumoljiva. Ovoga puta navalila da utiče na pionira strogoće Dragana Stojkovića Bosanca. Ali ništa od toga. E, ne mereš bona na mene utjecat, pa da si džiđa devojka. E, takmičari se više uzdaju u ovu publiku. E, najbolju na svetu. I šire. A vreme za voju. Da vidimo ko prolazi, a kome će duša biti u zavoju. Za sad im je u nosu dok slušaju ove bubljeve. Vreme da čujemo ko prvi prolazi. Broj 6. I uspio šestica. Mladi Šaban se provukao, pridružuje mu se još jedna muškarčina sa brojem. 5. Čista petica i za Detlić frizuru i za pevanje, a od ove tri dame dve ostaju neutešne. Brojevi trenutno više služe za stezanje i življavanje, ne bi li se umanjila nervoza, ali Voja će nam brzo reći odluku žirija. Nadaj se da će to biti baš brzo. E, ajmo da mu pomognemo, možda će ubrzati. Aj. Sa brojem! Sa brojem! Sa brojem! Sa brojem! Jedan! Eto, nije ponekad loše dobiti i keca. E, ovo je zaista bilo još jedno napeto veče. Za nekog sa manje, a za nekog sa više sreće. Međutim, kad ih pogledamo ovako zajedno, ipak moramo ponoviti onaj standard. Važno je učestvovati.
Do sledeće nedelje mi vam uporno mašemo, ali džaba. A imamo mi plan B. Šaljimo vam puno, puno poljubaca.